Kancelarija i PIN ste čuli, ako niste, sada je pravo vreme za to. Po prvi put u regionu, mladim DJ-evima je pružena prilika da uživo pokažu šta znaju i umeju. Znači, DJ Battle je jedinstvena prilika mladim neafirmisanim DJ-evima da pokažu svoje umeće na u našoj emisiji PIN. Dovoljno je da pošaljete svoje mikseve i svoje biografije na naš sajt www.lapuspin.rs i borite se za svoj uspeh. Svi imaju jednake šanse, pa probajte.